Dobar dan, dobrodošli. Hvala što ste ovde sa nama. Dobrodošli na konferenciju za medije povodom nove premijere dramske predstave Mišja Groznica Aleksandra Popovića u režiji Đorđa Nešovića. Premijera ove predstave zakazana je za 9. februar na kamernoj sceni Srpskog narodnog pozorišta i ovo je prva premijera u ovoj tekućoj godini. Sa nama su danas ovde prisutni VD upravnik Zoran Đerić, reditelj predstave Đorđe Nešović, dramaturškinja Isidora Milosavljević i deo glumačke ekipe predstave Sanja Ristić-Krajnov i Dimitrija Ranđelović. E sad, nakon ovog uvodnog dela, ja bih najpre dala reč upravniku da vam se on obrati. Izvolite. Hvala, dobar dan i dobrodošli na ovu našu preskonferenciju, prvu u ovoj godini. Vidjet ćete da smo ambiciozno započeli ovu godinu i da ćemo, nadam se, u ovako veselom duhu i nastaviti naredne premijere koje nas očekuju već i u martu i aprilu. Mene raduje što se posle dužeg vremena ponovo na našem repertuaru nalazi jedan Aleksandar Popović i to komad koji do sada, koliko znamo, nije igran, što znači da je neka vrsta praizvedbe i što je okupio jednu zaista mladu autorsku ekipu i to je jedan, isto da kažemo, dodatni pozitivan element i ta energija koju one unose u rad na ovom komadu će se videti već na prvom igranju. Ja dobijam stalno, da kažemo, radosne odjeke. Svi koji vide probu i nešto od predstave govore da konačno imamo komediju posle dužih nekih odsustva komedije. Sve nam je bilo tragično ili malo crnje nego što je trebalo. A ovo je, bez obzira na temu koja nije baš tako vesela, ali istovremeno je i aktuelna, zato što se komad je nastao, koliko znam, pre 30 godina, a ova tema mira, primirja, stalno je aktuelna i evo sad u ovim okolnostima u kojima smo i mi sada i u svetu, o njoj se može govoriti, a ona govori na jedan zaista duhovit način šta se dešava kod nas. I mi smo stalno bili kao zemlja i pre raspada u nekim primjerima, dogovorima, veštačkom održavanju zajedničke države i na sve moguće načine pokušaju da se spostavi neka lažna harmonija. Tako da i sve to naravno izaziva i neke komične scene i to je sve vidljivo i u ovom komadu. Aleksandar Popović je zaista veliki pisac, komediograf pre svega. Njegovi komadi su se nazivali različito. Imali su u sebi mnogih elemenata i farse i vodvilja, ali i komedija apsurda. Tako da ozbiljni teoretičari koji su se bavili i teatrolozi koji su se bavili Acom Popovićem zaista su pronašli mnoge elemente svih vidova komičnosti kod njega i u ovom komadu će se to videti, znači da se kreće od nekih, da kažem ovako, malo farsičnih scena do apsurdnih scena i imat ćemo priliku da vidimo zaista izuzetne glumačke kreacije kako naših iskusnijih glumaca kao što je Sanja, tako i mlađih kao što je Mija ili Dimitrije. Ja neću o tome govoriti, ali eto, drago mi je da imamo sa nama ovako jednog sjajnog reditelja kao što je Đorđe Nešović. Nadam se da ovo neće biti njegova samo prva, već i jedna u nizu narednih saradnji sa nama. Sa nama su, čuli ste, i dramaturškinja Isidora Milosavljević, koja je ovde u Novom Sadu završila, tako da očekujemo i njene komade i njenu saradnju i u buduće. A ono što se tiče nas, ako mogu tako da kažem, i dalje sam radostan što ipak sa malo vedrine ulazimo u ovu sezonu. Eto, toliko. Hvala vam, upravniče.
Ja bih nakon vas dala reč reditelju Đorđu i pitala bih ga kako se odlučio za ovaj komad i šta je ono najvažnije u tom tekstu što je on želeo da prenese ovom predstavom. Hvala. Pa da, kada sam prvi put pročitao komad, on je nekako već na to prvo čitanje, sad i kolege glumci Isidora, na to prvo čitanje upitno šta se uopšte razume iz tog komada, ali ono šta sam sigurno prvi put razumeo, to i jeste ta neka veza sa trenutnom situacijom na Balkanu i čak i u svetu, ali to nije ta kao trenutna, to je nešto što je bilo pre 30 godina, pre 60 godina i danas je i Jaca Popović jeste pisao pre svega o balkanskom čoveku i o balkanskom mentalitetu, tako da je taj naš mentalitet zapravo neprolazan i kakav je bio pre 30 godina, takav je i danas, samo danas možda gledamo iz nekog drugog konteksta i iz nekih drugih situacija i drugog iskustva. Ja nisam ni rođen bio kada je Jaca Popović napisao ovaj komad i on je tada, taj komad je napisan tek kada je počela Jugoslavija da se raspada i definitivno i tada on na neki način predosetio to, tu potrebu za mirom i tim nemirom koji je trajao 90-ih. A danas mislim da je to pitanje mira i nemira, rata i primirja na neki drugi način aktuelno. Mi nekako, eto, od kad smo se rodili, živimo u tim nekim vruće-hladno situacijama koje nekad jesu bukvalno ratovi i bombardovanja, ali ti nemiri su zapravo stalni. Da li je to bila pandemija, da li je to neka druga vrsta nemira, ali mi prosto živimo već dugo i to će tako verovatno i ostati u stalnoj potrebi za mirom i nemirom u kojem se, nažalost, mnogo bolje snalazimo nego u miru. Hvala, Đorđe. Pitala bih Isidoru da nam kaže koliko je intervenisala na ovom tekstu. Da li ga imamo u tom originalnom obliku ili su bile potrebne neke modifikacije i kako se to menjalo možda od neke te početne zamisli kako će izgledati pa do onoga što ćemo moći da vidimo devetog? Pa definitivno nije mnogo rađeno u smislu intervencija na tekstu. Najviše se odnosi na taj, intervencije na taj kraj i na otklanjanje raznih linija priče koje je Aca uveo u ovaj komad, koje su nama smetale za priču o tom neodrživom miru u odnosu na svest koju živimo. Mi smo se zapravo, i kada je Đorđe meni ponudio prvi put tekst, ne ponudio, kada je našao tekst, nas dvoje smo se uhvatili prvo za tu Mišiju Groznicu. U tom trenutku, to je bilo pre 2-3 godine, tada je još uvek korona nekako bila u jeku i bila je aktuelna i nama se činilo kao da je tu ključ ove predstave i da ćemo mi tu ići u istraživanje. Međutim, kako je vreme odmicalo, oboje smo nekako i spontano i vrlo, pre svega spontano došli do toga da to nije tema više kojom mi želimo na taj način da se bavimo, ali smo počeli da je posmatramo kao metaforu, kao nešto, Mišiju Groznicu kao i koronu, kao situaciju koja nas konstantno drži u strahu. A strah je divna emocija za držanje ljudi u tenziji i u nemiru. Tako da, eto, to je što se intervencija tiče. Hvala puno, Isidora. I ja bih sada, eto, zamolila deo glumačke ekipe koji je ovde sa nama da podele svoje utiske i neke osjećaje prilikom rada na ovoj predstavi, pa bih eto zamolila ako može Sanja prva da kaže neki svoj dojam i doživljaj tokom rada na ovoj predstavi. I uopšte o tekstu, neke možda prvi utisci kada ste pročitali tekst.
Da, pa evo, drago mi uopšte što se igra Aleksandar Popović na našoj sceni. Kao što rekao upravnik, odavno nismo imali ovako velikog i značajnog. Hoću reći da je šteta da nemamo ovog pisca na repertoaru. Ja sam igrala samo jednom do sada, Ljubinka i Desanku sam igrala i to u Zrenjaninskom pozorištu, tako da imam, eto da kažem, do sada jedno iskustvo sa ovim piscem, nažalost. Nadam se da će nekako, da smo sada, da kažem, skrenuli pažnju na to što nam nedostaje. Pacin svet je neverovatan, prelep, divan, on stvara, oslikava svet sa, naravno, osjećanjem tog narodskog duha, da kažem, znači on kritički razobličuje upravo tog balkanskog čoveka, kao što je Đorđe rekao, znači tu neku, kako kažem, pokvarenost, jel, primitivizam, animalnost, ali na neki jel, farsičan, pre svega farsičan način, na neki lakrdijaški, komedijaški, karnevalski, zapravo je njegov smeh karnevalski, uzbudljiv, zanimljiv, i to je naravno nama zanimljivo za igru, nemate ni toliko prilike da se igrate u tome, a situacije su nekako upravo poligon za igru, znači sa ta trajanje situacije i uopšte čitava situacija se čini da je neiscrpna u smislu glumačke igre, i on upravo afirmiše taj glumački neki instinkt za igru, i sad ta jedna situacija može da se u tom smislu nekakve mikroigre toliko da kažem razvije da može da krene već da utiče na celinu, jel? dramskog dela. Tako da zapravo samo neko osjećanje mere i glumačkog i rediteljskog instinkta završava i zapravo zaokružuje tu jednu situaciju. Jezik je naravno blago ovog pisca od nekih arhaičnih izraza do kafansko-uličnog slenga. Znači, to je takav neki, a naravno u jeziku se krije kolektivna svest naroda, duh jednog naroda, i svesno i nesvesno, jel? Tako da je to takođe jedan veliki poligon za igru. Drugo, isto, to je jako zanimljivo da on sa nekakvog duhovnog, sa misaonog, u čoveku skreće pažnju na ono, da kažem, fizičko, animalno, to jest potreba za hranom, pićem, pražnjenjem, tako da je to isto veliki uzrok, jel, smeha, veliki komički potencijal. Naravno, komedija uvek slika tipove, jel, za razliku od, da kažem, nekih tragedija i tako, koje imaju pojedince. Tako da su ovo dosta tipizirani likovi, karakteri. Možemo ih naći upravo, kako kažem, u svakom trenutku i svuda oko nas. Pa eto, strastveno ste govorili, tako da jedva čekamo 9. da pogledamo sve to s čemu ste govorili. Dimitrije, evo, ako možete vi da podelite utiske sa nama. Da, pa Sanja je u suštini sve rekla. Ja bih samo možda dodao još jednu stvar, rekao bih nešto iz svoje neke vizure, zapravo to da sam imao priliku da se susretnem sa delom Ace Popovića i da radim njegov komad, za mene je jedna jako bitna i značajna stvar. Mlad sam glumac i svakako da mi je tako nešto trebalo sad u ovom trenutku, jer je to velika škola, ući u taj njegov svet, videti čega tu sve ima, videti koliko toga još može da se upiše u taj njegov svet, jer on otvara nekako njegov poligon o kome je Sanja govorila, on je toliko otvoren i nudi toliko raznih rešenja, ali opet ne dopušta da to bude sve i svašta, nego on nekako vas drži na pravcu, on drži kurs, ali vam kao glumcu dozvoljava da možete da
da budete kreativni i maštoviti. Njegove rečenice su neverovatne, to je kao, to je poezija, o tome je Sanja isto govorila, taj sleng, taj neki kafanski, nekakav ulični neki razgovor do nekog razgovora koji može da, koji odlazi u svakodnevni, u nekako po PS-u, je vrlo nešto zanimljivo i te, izgovarati te rečenice, to su nekakvi sokovi koji prelaze preko jezika i preko usana, te rečenice izgovarati, to je nešto magično. On je zapravo vrlo je koloritan, to je sve šareno, ti likovi su tipizirani i to su ljudi, zapravo ti likovi su ljudi koje svi mi sigurno znamo i sigurno smo ih sretali i znamo sve te ljude smo viđali na ulicama, u prodavnicama, u kancelarijama, bankama, tako da ti ljudi zapravo postoje. Jedino što bih dodao, ovaj komad Aca Popović je napisao 90-ih godina i na moju veliku žalost ovaj komad je i dan danas aktuelan. E sad, zašto na moju veliku žalost? Zato što ništa nije uspjelo da se promeni od tada, ništa se ne menja, mi kaskamo u mestu, a čini mi se da je Aca Popović svojom potrebom da napiše nešto ovako, želeo da skrene pažnju ljudima, da uperi prst u oko i da kaže da pojasni gde mi to živimo, šta se to oko nas događa, ne bili smo uspeli da promenimo te stvari. Te stvari se ne menjaju, što u našoj zemlji, što u našim gradovima, što na našem kontinentu, u svetu, dan danas živimo to na moju veliku žalost i nadam se da će to nekada uspeti da se promeni i da će ovaj komad u tom smislu postati malo više pase. Eto, samo to sam htjela da kažem. Hvala, Dimitrije. Evo, čuli smo i njihove utiske. Da li možda neko ima pitanje? Meni da je utigira otkud ideja da se uključiš u koštac sa nečim takvim, ne samo što nije rađeno, nego što mislim, ja sam neki izvođeni tekstovi su jako zračni. A ti baš uverujem. Pred kraj studija, kad sam bio četvrta godina, tražio sam tekst za diplomsku predstavu i jeste mi bila želja da radim Acu Popovića, to jest da istražim njegov opus i to jeste bila jedna od stvari koja me interesovala za diplomsku predstavu i taj njegov svet, to mi je u tom trenutku, mislim kao i sada, bilo potpuno nedokučivo, nekako nejasno, uzbudljivo, intrigantno i prosto sa tim nisam znao kako se sa tim mogu suočiti i kako se radi Aca Popović, ali to jeste nešto, ti njegovi komadi, ceo taj njegov opus jeste nešto što je mene na neki način isprovociralo, uzbudilo i jesam tražio, čitao njegove komade sa namerom da izaberem jedan za diplomsku predstavu i naišao sam na Mišiju Groznicu koja mi od svih tih koje sam tada pročitao bila nekako najuzbudljivija, verovatno zbog teme i zbog te, kao što rekao i Dimitrije i Sanja i svi smo to spomenuli, stvarno taj komad, svi njegovi komadi su aktuelni, ali i ovaj baš, mislim, specifičan, možda zbog tog pitanja primirja i nemira. A na kraju to, što se tiče moje diplomske, je otišlo u nekom potpuno drugom smeru i taj komad Ace Popovića jeste ostao meni želja da radim, čak sam predlagao i nekim drugim pozorištima i to nije, ti dogovori nisu uspeli i ovde sam sa prošlim upravnikom drame, direktorom drame dogovorio ovaj komad. I da, nekako je moja, i ovo je na kraju moja master predstava, nije diplomska, sad sam na master studijama, tako da je ovo moja master predstava i jeste mi, zapravo je nekako početna želja bila ta da se bavim Aleksandrom Popovićem, njegovom dramaturgijom, tim njegovim svetom i to je stvarno, pa sam naišao na ovaj komad i odlučio da hoću to da radim, a kad smo počeli da radimo nekako to kopanje po Acinim dramama, po njegovom opusu, po njegovim intervjuima
knjige kritičara, teoretičara, mislim, to je stvarno bogatstvo koje moramo da čuvamo, mi time moramo da se bavimo kao i mladi autori, i mladi glumci, i reditelji, i dramaturzi, prosto to je možda i naš najbogatiji pisac, on je ostavio preko 50 svojih drama, što dramskih dela, što TV drama, radio drama, pisao je i predstave, tekstove za decu, pozorište za decu, njegovi intervju i mislim, na probama, posebno u početku smo se bavili i teoretskim radovima na temu Aleksandra Popović i pozorišta iracionalnog. Tako da je to stvarno, evo sad nevezano, na kraju procesa smo premijere za 2 dana i to je sad sve nekako veliko finale, sve okej, ali je Aleksandar Popović veliko bogatstvo koje imamo i moje starije kolege baš u tim intervjuima i emisijama o Aci Popoviću su često govorile da je velika šteta i velika nemarnost srpskog pozorišta da se dela Aleksandra Popovića ne igraju, ne stavljaju na repertoar. Prosto mislim da mi to moramo. To je naš najveći komediograf, jedan od najvećih dramskih pisaca. On je prvi dramski pisac koji je uveo pozorište apsurda u ovom delu Evrope. Mislim, on je napravio pozorište apsurda od balkanskog mentaliteta i evo danas kad čitamo njegove komade, mi živimo taj apsurd. Mi smo tada živeli, živimo i danas i živećemo za 50 godina i dalje. Prosto to je tako, to pozorište iracionalnog, taj svet iracionalnog je prisutan u meni, u mojim kolegama, u o ljudima sad kad izađemo na ulicu u centru Novog Sada i u centru Velikog Crljana negde na toj pljuckavici koja ne znamo ni gde je, negde tamo na Tamnavi. Nije to pitanje margine, da su ovo neki ljudi sa nekog sela i sa neke planine. Ne, to su ljudi iz centra grada, to su ljudi iz sela, iz Varošica. Sad sam već otišao od početne misli, ali da, dela Aleksandra Popovića su veliko bogatstvo, istraživanje i baviti se Acom Popovićem je jedan ogroman rad i mislim, mislim da sam ja, verujem i svi mi, samo jedno parče toga zagrebali. Prosto to moraju biti studije i ko zna koliko godina i godina rada i istraživanja i bavljenja njegovim delima da bi možda sve to istražili. A sa druge strane, ono što mislim da je važno reći zbog budućnosti ove predstave, dela Aleksandra Popovića su pisana za svu publiku. Ne za kritičare i pozorišne sladokusce, nego i za njih, i za bilo kog čoveka koji želi da dođe u pozorište i da uživa. I prosto mislim da dela Aleksandra Popovića mogu da vrate publiku u pozorište, da dela Aleksandra Popovića mogu da mlade ljude ili ljude koji do sada nisu išli u pozorište ili nisu voleli pozorište, mogu da vrate i da pokažu šta je pozorište, šta je pozorišna igra, kako pozorište može da bude vrcavo, ludo, zavodljivo, iracionalno, apsurdno, šašavo, blesavo, karnevalski, ulično, kako god, a da to i dalje ima smisla i da govori neku duboku i ozbiljnu priču o svima nama. I ono što je uzbudljivije jeste da taj smeh u njegovim komadima i u našoj predstavi jeste smeh nama, to jest mi se smejemo samima sebi i svetu u kome živimo i mi smo toga svesni i sa tom svešću živimo i toj svesti se smejemo. Eto. Hvala, Đorđe. Mislim da s ovim možemo da završimo, čak i da sam planirala nešto da dodam, ne bih posle ovoga.
Hvala vam još jednom puno što ste bili ovde sa nama. Samo još jednom da napomenem da je premijera zakazana za 9. februar, odnosno petak, 20:30 časova na kamernoj sceni Srpskog narodnog pozorišta, da je prva repriza 21. februara. Hvala još jednom.